I večeras vas srdačno pozdravljam i radujem se što smo evo ponovo zajedno. Radujem se što imamo priliku da još jedno putovanje prođemo. Mada ne znam kako ste danas vi prošli dan, da li ste vi negdje putovali. Jedna osoba kaže da je u subotu bila u gostima, a onda je danas odmarala. Ja sam danas išao malo da igram fudbal. Ne u potpunosti, ali moj sin, najmlađi David, kaže, tata, tako je lepo vreme, ajde da idemo malo. I on je hteo da mi to juče malo na reku, ići ćemo sutra, ako imam nekih obaveza, ali ćemo ići sutra. Tako da smo mi otišli na onaj fudbalski teren Žak i hteli smo da odemo tamo, međutim, kaže, ne možete ući unutra, fudbalska je neka utakmica. I dobro, otišli smo onda na onaj drugi pomoćni teren, nije bilo nikoga, nas dvojica, i tako da smo mi malo, inače ja volim sport, naravno govorim o jednom neaktivnom bavljenju sporta, nego rekreativnom, i ja sam voleo, igrao i rukomet, i košarku, i odbojku, i stoni tenis, i veliki tenis, mnogo toga sam probao i voleo sam, samo boks nikad nisam probao. A pravo da vam kažem, ne bih ni voleo da isprobam. Tako da, danas je zaista bio lep dan i ja ne znam kako ste ga vi proveli, da li ste vi išli u nekakvu šetnju, ili ste bili aktivni, ili ste se odmarali, ali sad će nam trebati puno vode i dobre kondicije da bismo stigli do Sinaja. Na koji način? Ajde da prvo pročitamo biblijski tekst koji se nalazi u prvoj knjizi Mojsijevoj, 26. poglavlju, 5. stih koji kaže: Zato što je Avram slušao glas moj i čuvao naredbu moju, zapovesti moje, pravila moja i zakone moje. Da li se sećate kada je Avram izašao iz Ura Haldejskoga i krenuo u tu obećanu zemlju? Koje godine? Ja sam to jednom spomenuo. 2080. godine, dakle pre naše ere, od stvaranja sveta. Ali zapazite tekst gde kaže da je Avram slušao Gospodnje zapovesti. A Sinaj je došao mnogo kasnije. Međutim, tekst nam jasno kaže da je ljudima su bile poznate zapovesti Bože. Još Adam i Eva su to dobili u raju, ali su prenosili iz kolena na koleno, usmenim putem. Međutim, pošto su Jevreji proveli 430 godina u Egiptu, od toga su više od 100 godina bili robovi. Oni su potpuno izgubili pojam od toga šta je potrebno, šta nije, šta je dobro, a šta ne. I Bog je zato na jedan spektakularan način izgovorio svoje zapovesti. O tome ćemo malo kasnije i kazati. Da biste stigli do Sinaja, možete ići na dva načina. Jedan je da odete u Kairo, i da iz Kaira krenete prema Sinajskom poluostrovu, ili drugi da krenete iz Jerusalima. I mi smo izabrali ovaj drugi, jer u stvari idemo kroz pustinju Negev, pustinja Negev. Mi smo bili već u toj pustinji, kretali smo se kada smo išli prvoga večera pored Mrtvoga mora, a zatim pored Masade, i onda bismo prošli tu i došli kada idete prema Jordanu, dakle idete pustinjom Negev. I stižemo do jednog prelepog mesta koji se zove Elat. A Elat je u stvari prvi grad kada pređete granicu, zaista jedno prekrasno mesto. Mnogi izabiru da odu tamo čak i na godišnji odmor, zato što plaža je zaista prelepa. Inače, sama dubina, dakle mora, je 1825 metara. Dakle, 1825 metara na samoj dubini, ali oni koji su ronioci, koji vole da rone, imam jednog prijatelja koji živi u okolini Zrenjanina i on je polagao za ronioca. Znači, ne može to tek tako samo da uzmete masku i da uzmete onu bocu, jel tako, sa vazduhom i da idete da ronite, nego tačno postoje polaganje na kojoj dubini možete roniti. Napravio je prekrasne snimke. I ovde vidite neke od korala, vidite neobičnih riba, jel tako, koji se nalaze tamo. Samo dakle poluostrvo i taj Akapski zaliv je veoma interesantan,
Zato što ga okružuju četiri zemlje. Imate Saudijsku Arabiju, Jordan, Izrael i naravno Egipat. Mi ćemo doći na samu granicu sa Izraelom, evo nas tu, blizu granice, ja sam napravio ovaj snimak, a onda čim krenete prema pustinji, odmah vidite da se sve se menja. Do sada imali ste prekrasne predele, imali ste zelenilo, sve se navodnjava, voda iz dubine, dakle, se ide određenim pumpama, sve navodnjavaju i prekrasno je. Ali čim ste ušli u pustinju, nema apsolutno ničega. Naravno, sama pustinja po sebi ipak ima određene stanovnike i mi ćemo se susresti malo kasnije sa njima. Međutim, izabrat ćemo dva puta, postoje dva autoputa koji u stvari vode, koji vas vode. Mi ćemo izabrati južni autoput i pored njega naći ćete urme ili datule. Ne znam da li ih volite da ih jedete, zaista su veoma ukusne, prijatne, veoma slatke. I prolazimo pored njih i kada uđete u pustinju, vi ne možete drugačije osim džipom. Dakle, to mora da budu, znate, oni na sva četiri točka pogona što imaju i posebnim vozilima možete ući u pustinju. Naravno, tu će veoma brzo doći do vas beduini. Ima jako mnogo kamila, ima oko 30.000 beduina koji žive ovde u samoj Sinajskoj pustinji. Oko 30.000. Oni su podeljeni takođe na neka svoja plemena, različita plemena, ali veoma su gostoljubivi. Doći će tu, ponudit će vam pomoć, ponudit će vam vode, ponudit će vam hrane, naravno sve morate da platite, pozvaće vas čak da uđete u njihov šator, u hladovinu da se odmorite. Dakle, veoma gostoljubivi ljudi. I naravno, ponudit će vam prevoz. Jer ako budete hodali po onom užarenom pesku, onda znaju oni da ćete se vi brzo umoriti. Ili ne, vi kažete, ne treba mi prevoz, neću ništa da platim. I znate šta rade? Vi hodate peške i idete, a oni idu pored vas. Oni idu pored vas i oni znaju da će proći pola sata, sat vremena, dva sata i da ćete se vi umoriti od vrućine i od velike vrućine i da ćete opet tražiti uslugu, a košta će vas više nego što biste se pogodili na samom početku. Pa sada izaberite. Ono što je veoma interesantno jeste da u tim kamenim predelima nalaze se određeni zapisi koji su na samim stenama uklesani u stenama. Zašto? Zato što je ovo put kojim su nekada prolazili Nabuteji. Ko su bili Nabuteji? Nabuteji su u stvari osnovali Petru. Oni su osnovali Petru, ali znate da su bili isterani od strane Edomaca, a Edomci su bili ko? Isavovi potomci. Tako da oni su prolazili tu i ostavljali su određene zapise. I ono što je interesantno jeste kada uđete u pustinju i kada dođete do prvoga drveta, svi staju. Zašto? Zato što nema puno drveća. I tamo gde postoji drvo i gde postoji određeni izvor, ljudi će stati i tu će se malo odmoriti. Ali evo, mi stižemo konačno na Sinaj. Stižemo ovde na Sinaj zato što bismo želeli da vidimo šta se to u stvari tu dogodilo na ovom mestu. Odmah ispod Sinaja vi imate jedan manastir Svete Katarine. Veoma interesantan, veoma neobičan manastir. Neobičan zbog toga što se on u stvari nalazi u samom području planine Džabel Musa. To je planina za koju će svi kazati, to je Sinajska planina, to je mesto gde je Bog dao zapovesti samome Mojsiju. I ovaj manastir će upravo biti načinjen i stavljen ovde, kazat ćemo malo kasnije čega. On je iz četvrtoga veka naše ere, dakle ne pre Hrista.
I ono što je veoma interesantno jeste ovaj zid koji ga okružuje. Sam zid je visok 20 metara i debeo 2 metra. Zašto? Zato što su stanovnici ovoga manastira često bili napadani od strane Beduina. I da bi se zaštitili, tu je podignut ovaj zid, dakle manastir nije jako velik, ali zid je zaista veoma visok. I na taj način su zaštitili sebe, ali na specifičan način su ulazili unutra. Ako obiđete ceo zid okolo, nigde nećete naći vrat, ni kapije. A zašto? Da biste se popeli gore, odnosno da bi vas primili gore, vi morate kroz ovaj otvor gore što vidite, spušta se jedna korpa. Spušta se korpa u koju možete da uđete i monasi koji su gore na određeni način čekrkom vas podižu. To je bio njihov način zaštite od nepoželjnih posetioca. Prema tome, ako vas podižu i ako im ne budete simpatični, samo treba da puste dole. Ja, nije baš interesantno, ali tako? Ali, okej, više se to ne događa. Znači, ili da vas ispuste, ili da se baš tada kad ste vi u korpi prekine konopac, što opet baš bi bio stvarno određena nesreća, ali tako? Ali samo ovo mesto je posebno mesto zato što je odavde Mojsije krenuo za Egipat. Šta se u Egiptu dogodilo? Ajde samo da se setimo. Dakle, Jevreji su bili u Egiptu više od 400. godine kada je sam Jakov, prvo je Josif otišao tamo, pošto je bio prodan kao rob, kasnije cela njegova porodica od 70 duša je došla u Egipat jer je glad bila u celom tom području, a onda su faraon, došao je drugi, treći, sledeći, zaboravili su za sve to što je Josif uradio za njih, i tada je počelo ropstvo. I poslednjih, smatra se, 126 godina Jevreji su bili robovi u samome Egiptu. A onda se neko rodio. Rodio se neko koji je po svaku cenu trebao da bude sačuvan. Zbog čega? Faraon je video da se sve Izraelci i Jevreji jako namnožili, da ih ima veoma mnogo. I tada je naredio babicama da kada se rodi muško dete, da ga jednostavno, da ga ubiju. Ali babice su se bojale Boga i nisu to činile. A onda je došla zapust od faraona, kada god se rodi neko muško dete, da ga jednostavno ubiju. Vojnici da dođu i da ga ubiju. I to je bilo zaista strašno. To je bio pravi genocid. Ali tako je bila zapovest. I kada su Mojsijevi roditelji dobili dečaka, s jedne strane su se radovali, s druge strane su bili u velikom strahu šta će biti sa njihovim sinom. I krili su ga, kaže se to pismo, jedno vreme, a onda su, kad su videli da više ne mogu da ga, znate kako beba raste, onda glasnije plače, jel tako? I kada ne mogu da ga sačuju, ona je napravila jedan kovčežić i od pruća, kaže, zalila ga je smolom da voda ne uđe unutra, ostavila dete i pustila da ga Nil nosi. Nije sigurno ništa bilo slučajno, jer Bog je učinio da taj kovčežić dođe do mesta gde se je došla na kupanje princeza, koja nije imala dece. I ona donosi odluku da uzme to dete. Mi ćemo o njoj govoriti u utorak. Ko je ta princeza? Ko je ta princeza? Koja je usvojila samoga Mojsija. I ona ga vadi iz vode i daje mu ime Mojsije, što znači izvađen iz vode. Izvađen iz vode. I on će biti kod svoje majke od 12. godine. Od 12. godine biće doveden na dvor i on će postati pravi princ. I on će trebati da bude možda budući faraon. Ali jednoga dana on posmatra šta se događa dole. Vidi jednoga Egipćanina koji tuče jednoga roba Jevrejina, to je njegov sunarodnik. I on je, kaže, skočio na njega, udario ga i ovaj je umro. Ne verujem da je Mojsije hteo, sada ja ne pravdam Mojsija, da je hteo da ga ubije, ali to se dogodilo. I on beži u pustinju. I došao je u stvari na mesto gde će ga kasnije Bog pozvati. I do 40. godine svog života, on će biti u Egiptu,
od 40. do 80. godine, punih 40 godina on će provesti ovde u Madijanskoj pustinji. Oženiće se sa ćerkom čoveka koji je imao više devojaka, više, dakle, ćerki, jednu od njih će izabrati, i koja se zvala Sefora, i kasnije će Mojsije čuti taj poziv. On će u stvari čuvati stado svojega tasta koji se zvao Jotor. I jednoga dana on će primetiti jednu neobičnu pojavu. On vidi jedan grm koji gori, ali to ništa nije bilo neobično zato što grm gori, znate, u pustinji zapali se, sve je suvo i kad izgori onda se ugasi, ali ovaj nikako da se ugasi. I on ide da vidi to čudo o čemu se radi. I prilazi tu i čuje glas: Mojsije, izuj obuću sa nogu svojih, je mesto gde stojiš sveta zemlja. I tada mu Bog kaže: vratit ćeš se natrag u Egipat i izvešćeš moj narod. I u stvari to mesto gde se javio Bog Mojsiju, tako kažu da su tu, upravo tu napravili taj manastir svete Katarine. Tako da manastir je zaista izuzetan, neobičan, ima u sebi jednu crkvu, ali ima u sebi još nešto što je jako dragoceno za nas hrišćane. Naime, nalazi se, pored same crkve, nalazi se i jedan muzej, starina. I šta u stvari nalazite? Nalazite mnoštvo rukopisa koji se tu nalazi. To su najstariji rukopisi na svetu. Najstariji rukopisi na svetu koji se ovde čuvaju na grčkom, sirijskom, etiopskom, arapskom jeziku i tako dalje. Ali ono što je interesantno jeste i ovaj spis koji vidite, jeste kodeks Sinaiticus. Njega je pronašao grof Tišendorf. On je došao ovde u Svetu Katarinu, tražio je, iskopavao, razgovarao sa monasima i u jednom trenutku jedan od monaha mu je, kad je već mislio da ode, ili je dosta dugo vremena proveo tu, pregledao je sve te spise, ali to nije bilo ono za čem je on tražio. On je znao da mora da bude novi zavet na grčkom jeziku i upravo je našao kodeks Sinaiticus, odnosno sinajski. I evo vidite kako to izgleda. On nije u pergamentima. Dakle, nije pergament kao što su ranije Masoreti to pisali, nego je kao knjiga i na grčkom, tako da je on to sve pronašao. Ono što zapažate jeste, tu se nalazi jedan bunar, jedan stari bunar, za koji se kaže da je još iz onog davnoga vremena i da je kada se Mojsije vratio sa narodom, kada je došao pod Sinajsku goru, vi znate događaj kada je učinio uz molitvu Bogu da iz stene izađe voda i tada kažu da, eto, taj bunar datira još iz toga vremena. Zaista posebno jedno mesto koje je veoma dragoceno za istraživanje. Ne možete unutra u muzeju fotografisati apsolutno ništa. Ono što ste videli, ja sam skinuo sa interneta, je ne dozvoljavaju, jer kažu da svaki put kada blic, dakle, sevne, da on oštećuje u stvari sve to i zato se to ne dozvoljava. Ali mi hoćemo da se popnemo gore na vrh Džebel Muse, tamo gde je bio Mojsije. I da biste mogli da stignete tamo, vi morate da se penjate veoma, veoma visoko i morate veoma rano da ustanete, zato što je vrh na 2224 metra. Postoji jedna staza kojim idu kamile, ali postoje i ovakve stepenice, kao što vidite, ali morate da krenete noću. Neki krenu čak u ponoć da bi se stiglo tamo, zato što jako je strmo, jako je... Zašto? Zato što mnogi žele da dožive izlazak sunca. Zaista je prekrasan izlazak sunca sa tog mesta. I evo vidite, zaista nešto neobično. Poseban je to doživljaj. Postoje oni koji su hodočasnici i koji dođu tu zbog toga da bi upražnjavali svoju religiju i dožive nešto specifično, nešto drugačije, nešto neobično. Ali mi ćemo se spustiti dole sada, zato što bi želeli da krenemo na jedno drugo mesto. Zbog čega? Zato što, vidjet ćete malo kasnije,
zbog toga što postoje naučnici koji se u stvari dvoume između dva mesta kada je u pitanju sama Sinajska gora. Da li je to Džebel Musa, na kojem smo mi sada, ili jedna druga planina, a vidjet ćete kasnije zbog čega. I moramo da pešačimo, da idemo oko 3 kilometra, da bismo stigli na jedan drugi vrh, i naravno put nije onako, znate, ravan, tu sada ne pomažu ni kamile, nego moramo da pešačimo, i dolazimo do jednoga interesantnog mesta. Naime, ono što je značajno da vam spomenem, gde god vidite drvo, znajte da ćete naći vodu. Čim ima drvo, tu je izvor vode. I zato dolazimo na jednu drugu planinu koja se zove Rase Sasaf. Zašto se naučnici bore između Džebel Muse i Rase Safa? Evo zbog čega. Zbog toga što kada je jevrejski narod došao iz Egipta, i zašto je oko 2 miliona ljudi, naš glavni grad Beograd ima više od 2 miliona. Kaže Biblija da je 600.000 bilo samo muškaraca, pešaka spremnih za vojsku. A znate li od koliko do koliko godina su išli na vojsku? Od 25. do 50. Prema tome, a šta je sa mlađima, a šta je sa starijima, a šta je sa ženama? Tako da je oko 2 miliona ljudi. Jedino mesto gde su mogli da budu smešteni svi oni je bilo upravo ovdje. To je jedna velika, ogromna dolina ispod ovoga brda gde se to moglo da se dogodi. Tamo ispod Džebel Muse nema takvog prostranstva gde bi mogli da se podignu šatori i gde bi bili smešteni svi oni. Ovde, na ovom mestu, je to moguće. Zato oni koji se bave arheologijom smatraju da je ovde bilo mesto Sinaj, odnosno gde je Bog dao 10 zapovesti. Bog na jedan poseban način hoće da im objavi sebe. Oni su se nagledali u Egiptu mnogih drugih lažnih bogova. A Bog im progovara i kaže: ja sam Gospod Bog tvoj. Čuli su glas Boži. A onda je u stvari Bog pozvao Mojsija da se popne gore na vrh. I tada mu je dao 10 zapovesti. Prvi put kada je Bog pisao lično svojim prstom, jer je smatrao to izuzetno važnim, da napiše svoj zakon. Izgovorio ga je, a zatim napisao, i znamo da su one bile napisane na dve kamene ploče. Druga knjiga Mojsijeva, 20. poglavlje. Hajde da vidimo šta kaže tekst, kako se Bog objavljuje. Tada reče Bog sve ove reči govoreći: ja sam Gospod Bog tvoj, koji sam te izveo iz zemlje Misirske, iz doma ropskoga. Ja sam taj koji sam tvoj stvoritelj. Ja sam taj koji sam tvoj spasitelj. Ja sam te izveo. Bog je bio taj koji je pustio onih 10 zala, zato što je faraon bio tvrdoglav da ne želi da pusti jevrejski narod. Ja sam te proveo kroz Crveno more. Ja te hranim sada. Ja ću te čuvati. Ja ću te odvesti u obećanu zemlju. Ja sam Gospod Bog tvoj. To je u stvari, znate i sami, prva zapovest. Nemoj zato da imaš druge bogove osim mene. I u stvari, evo nas tu, kod Sinaja. Da li je Džebel Musa? Da li je druga, treća? Zar je to uopšte i važno? Činjenica je da je Bog dao svoj zakon i da je to smatrao toliko važnim da je napisao svojim prstom. Šta mislite kada bi stvarno Bog mogao i kada bi hteo da da intervju i da prenosi se preko ceo svet da ga gleda, šta bi kazao čovečanstvu? Da li možda neko kaže isto ono što je nekada kazao? Šta je u stvari suština kada pogledate zapovesti Božje? Bog govori o sebi, ko je on, i Bog govori o tome kako čovjek treba da živi. Ko je on i kako treba čovjek da živi? Da bismo se u stvari upoznali sa Bogom.
Hajde da pogledamo sada, imate u svojoj, svojim rukama Biblije, da li je najstarija, da li je najmlađa, dakle najsvežije, da li je pisana jednim jezikom ili drugim, svejedno. Uzmite svoje Biblije, zato što bi želeo da idemo u drugu knjigu Mojsijevu ili Izlazak. I znate da postoje kad su u pitanju pet knjiga Mojsijevih, drugačiji su nazivi, nije prva knjiga Mojsijeva, druga, treća, nego je Stvaranje, Izlazak, Brojevi, Ponovljeni zakoni itd. Dakle, imaju drugačiji. Druga knjiga Mojsijeva ili Izlazak, 20. poglavlje, i mi čitamo od 1. do 3. stiha gdje kaže: Tada reče Bog sve ove reči govoreći: Ja sam Gospod Bog tvoj, koji sam te izveo iz zemlje Misirske, iz doma ropskog. Nemoj imati drugih bogova uza mene. Dakle, prva zapovest koju je Bog izgovorio, prvu rečenicu koju je Bog izgovorio, je bila veoma značajna. Videli ste, susreli ste se sa mnoštvom bogova. Gradili ste gradove, pa ste morali da gradite i hramove tim raznim bogovima. Ali znajte, ja sam živi Bog gore na nebu, koji sam stvorio sve. Ja sam vas izveo iz te zemlje Misirske, iz tog doma ropskoga. I zato meni trebate služiti, kaže Gospod. I prva zapovest je u stvari upućivala na samoga njega. Robovi koji su bili, zaista Biblija tačno kaže, sećate se da smo spominjali Pitom i Ramesu, kaže tačno Biblija, imenuje gradove koji su gradili sinovi Izraeljevi, odnosno Jevreji. I onda je došlo vrijeme da izađu iz tog ropstva. Šta je, kakvom smo mi to ropstvu? Kakvu poruku bi Bog nama kazao? Pa i mi smo na neki način robovi, ne u smislu fizički robovi, nego robovi grehu, zar ne? Da li može neko da se pohvali i da podigne ruku i da kaže: ja nisam grešan? Ako neko to od vas uradi, onda je već pogrešio zato što nije kazao istinu. Zato što smo svi grešni na ovoj planeti Zemlji. I jedini način da čovjek dobije oproštenje greha jeste ono što se dogodilo na krstu Golgote, kada je Isus Hristos kao stvoritelj sišao na zemlju, postao čovjek i platio cenu otkupa viseći na krstu. Druga zapovest je zapisana od 4. do 6. stiha i kaže: ne gradi sebi lika rezana, niti kakvu sliku od onog što je gore na nebu ili dole na zemlji, ili u vodi, ispod zemlje. Nemoj im se klanjati, niti im služiti. Jer sam ja Gospod Bog tvoj, Bog revnitelj, koji pohodim grehe otačke na sinovima do 3. i do 4. koljena, oni koji mrze na mene, a činim milost na hiljadama oni koji me ljube i čuvaju zapovesti moje. Bog kaže: nemoj ništa da postaviš toliko važnim, i čak i ako to predstavlja božanstvo, ali da tome pridaješ takvu važnost, da se tome moliš, da se tome klanjaš, jer bi to bilo kršenje druge zapovesti. Dalje, treća zapovest: ne uzimaj uzalud ime Gospoda Boga svog, jer neće biti pred Gospodom biti prav ko uzme njegovo ime uzalud. Njegovo ime je sveto. Ono se upotrebljava samo u posebnim prilikama, s posebnim razlogom, i to sa poštovanjem. A da ne govorimo šta ljudi, nažalost, i danas čine. A onda imamo četvrtu zapovest. Zapazit ćete da četvrta i peta zapovest nema u sebi negaciju. Samo te dve zapovesti, od prve do treće i od šeste do desete, stalno ima nemoj, nemoj, ne, negacija. U četvrtoj i petoj zapovesti nema negacije, ali postoji obaveštenje gdje Bog kaže: ovo trebaš da činiš. Šta? Sećaj se dana od odmora da ga svetkuješ. Šest dana radi, isvršuj sve poslove svoje, a sedmi je dan odmor Gospodu Bogu tvom. Tada nemoj raditi ni jedan posao, ni ti, ni sin tvoj, ni kći tvoja, ni sluga tvoj, ni sluškinja tvoja, ni živinče tvoje, ni stranac koji je među vratima tvojim. Jer je za šest dana stvorio Gospod nebo i zemlju, more i što je god u njima, a u sedmi dan počinu, zato je blagoslovio Gospod dan odmora i posvetio ga. Dakle, ova zapovest govori o čovjekovom odnosu prema Bogu, gdje Bog kaže: ja, ti trebaš da budeš vredan. Šest dana radi. Ako je neko lenj, taj krši Božu zapovest.
Taj krši Božju zapovest. Zapazite da apostol Pavle, koga smo spominjali juče, kazao u jednom momentu svoj poslanici, ko ne radi, taj ne treba ni da jede. Jer ima ljudi koji samo čekaju da im sve neko drugi da ili da im padne, ne znamo odakle, i da što manje rade, a da što više imaju. Je li to istina? A ovdje kaže 6 dana radi, trebaš da budeš vredan. I ako neko nije takav, on krši zapovest. Isto kao i onaj, kaže, koji 7. dana kad bi trebalo da se odmara, a on hoće da radi. Kaže, i to nije dobro. I zato ova zapovest kaže da Bog je 6 dana stvarao, a onda 7. dan počinuo, pa ostavlja primjer čovjeku. A onda 5. zapovest. 2. Mojsijeva 20:12. Poštuj oca svog i mater svoju, da ti se produže dani na zemlji koje ti da Gospod Bog tvoj. Poštovanje roditelja. Zapazite da poštovanje roditelja je uslov koliko će čovjek dugo da živi. Veoma interesantno. To nije jedini. Jer čovjek može da upropasti svoje zdravlje i brzo da ode sa ove zemlje. Ali, jedan od razloga. 6. zapovest, 2. Mojsijeva 20:13, ne ubij. Veoma kratka zapovest i veoma jasna. 7. 14. stih, ne čini preljube. Zatim imamo 8. ne kradi. Ono što nije, ne pripada čoveku, ne pripada nama. 9. ne svjedoči lažno na bližnjega svog. I 10. zapovest, u 17. stihu, ne poželi kuću bližnjeg svog, ne poželi ženu bližnjeg svog, ni slugu njegovog, ni sluškinju njegovu, ni vola njegovog, ni magarca njegovog, niti išta što je bližnjeg svog. Nemoj da poželiš ono što je tuđe. I kada pogledate poruku koju u stvari nalazite u ovih 10 zapovesti, ja bi to sveo na 2 stvari. Prvo, prva poruka je koga obožavati. Ko je dostojan obožavanja? Ko ima pravo da bude obožavan? Zato što imate i danas ljude koji na neki način uzdižu nekoga, ali previše ga uzdižu. Ja ne kažem da neki nisu zaslužni za određene stvari. Ali toliko on im postaje idol. I on, ako je neko njegov idol, neću sad spominjati koje područje, da ne mislite da sada imam protiv nekoga nešto, ali onda se oblači kao on, onda se češlja kao on, onda pokušava da ga imitira u priči kao on. Sve radi zato što je on postao njegov idol. Idol njegov. Gospod kaže, ja sam Bog. I mene trebate obožavati. S druge strane, druga poruka jeste kako ga obožavati. Kako ga obožavati? Prva zapovest kaže da je samo Bog jedini i dostojan koga treba obožavati. A druga zapovest kaže nemoj da nešto materijalno predstaviš sebi i da tom materijalnom pridaješ neku važnost i da tom materijalnom, čega god da to predstavlja i od kakvog god materijala da je to, da se tome klanjaš, da se tome moliš i da to celivaš ili bilo šta što god ljudi čine. Ne, druga zapovest kaže, nemojte. U trećoj, ajde još jedan biblijski tekst da pročitamo iz Jovanovog evanđelja. Pogledajte šta kaže Isus u Jovanu 4:24. Bog je duh i koji mu se mole, duhom i istinom treba da se mole. Kako se moliti Bogu? Duhom i istinom. Ne kroz neku materijalnu stvar. Mi možemo da imamo neku sliku, ali pogledajte, evo mi koristimo svakoga večera slajdove, slike, vidjeli ste i sliku Isa Hrista, ali ne da bi se tome pridavala važnost, to je samo način da bi se bolje nešto razumelo i ništa više, ali ne neku važnost. S druge strane, kada pogledate treću zapovest, prva zapovest govori koga obožavati, druga kako ga obožavati, a treća kako pristupiti obožavanju. Ne uzimaj uzalud imena Gospoda Boga svojega. Najteže mi je, najviše me srce zaboli kada čujem ljude koji psuju Boga. Ja verujem da se susrećete sa tim. I ako biste čak te ljude pitali da li veruju u Boga, kazat će vam ne. A psuju ga. Najteže. Ali postoje i druge prilike gde ljudi koriste Božje ime uzalud. Kaže, nemoj uzalud koristiti. Kada da ga koristimo? Koristimo kada pričamo o njemu.
jer razgovaramo o duhovnim stvarima, kada čitamo Bibliju, kada se molimo, kada pevamo hrišćanske himne, tada upotrebljavamo Božje ime, ali ne kao uzrečicu i kada god čovjeku to dođe na um. S druge strane, četvrta zapovest kaže zašto ga obožavati. Šest dana radi, završi sve poslove, a u sedmi počini. Zašto? Jer je Bog stvarao šest dana, a onda sedmoga dana počinuo. I kaže, on je blagoslovio taj dan, on ga je odvojio posebnu namenu. Zašto? Da čovjek bude sa Bogom. Bog hoće da bude sa čovjekom i kaže, a sada, da li ti kao čovjek hoćeš da bude sa mnom? I Bog to na taj način čini. Kako, zašto ga obožavati? Zato što je on stvoritelj svega. I dostojan je obožavanje. Kada čitate Otkrivenje, četvrto poglavlje, sada mi je došao na um taj biblijski tekst, pa zato ga nemam ovdje, kaže, dostojan si, Gospode, da primiš silu, slavu, čast. Zašto? Jesi ti sazdao sve. Jesi ti sazdao sve. Zato si dostojan obožavanja. I to čovjek čini. U petoj zapovesti imate poštovati roditelje. Kao deca bili smo odgajani od strane naših roditelja. A sada dođe vrijeme, moji roditelji i otac i majka su živi, hvala Bogu na tome, 37. godište su, preko 70 godina, i smatram da još uvijek mogu sami da brinu o sebi, ali verovatno da će doći vrijeme kada će još biti stariji i bolesni i kada ću ja, smatram, kao sin, jedinac sam, nemam brata ni sestru, trebati da vodim brigu o njima. I to je onda isto poštovanje roditelja. Šesta zapovest je poštovanje života. Poštovanje života. Da li se život u stvari danas poštuje? I kako se poštuje? Nemamo pravo nikome da oduzmemo, jer mu ga nismo ni dali. S druge strane, sedma zapovest je čuvanje braka. Šta danas sve postoji, nažalost? Znate za te izraze, onako koji se kaže, imao je neki izlet. Izlet. Nema trougla u braku. Bog je stvorio samo jednog Adama i samo jednu Evu. Jedini trougao koji Bog priznaje jeste da treća osoba bude on. Treća osoba da bude on. Čovjek, žena i u njihovom domu, ako se Bog priziva, tada je to u redu. Ali bilo kakva neka avantura prema sedmoj zapovesti nije u redu. Osma, poštovanje tuđe imovine. Ono što nije tvoje. Znate, jednom prilikom jedan čovjek mi kaže, rekao, znate šta, ja znam da onaj tamo, i onda spominje nekoga koje ima puno, kaže, on je to sve postigao tako što se nakrao. Ako ja od njega ukradem, to nije greh. Jeste da ako se on nakrao, onda će on puno toga uzeo, ali za to malo što ćeš ti uzeti od njega, i to je greh. Pustimo da Bog bude taj koji će suditi. Deveta, čuvanje tuđeg obraza. Ne se doči lažno na bližnjega svojega, kaže deveta zapovest. Dakle, znate, nekada ta zapovest se krši ako govorimo o nečemu nešto što nije istina, ali isto tako se krši ako prećutimo ono što znamo da je istina, a ne kažemo. Da li bi se nekada stvari promijenile ako bi svako kazao ono što zna i pomoglo mu u stvari, nekome pomoglo da reši neki problem ili neku situaciju? Ja. I deseta, kontrolisanje misli. Ne poželi što je tuđe. Pa šta god tamo se nabreja, i kuća, i žena, i magarac, bilo šta, nemoj da poželiš. Jer čim poželiš, onda postoji mogućnost da čovjek napravi planove da dođe do toga, pa da otuđi, pa da ukrade, jel tako? Zato kaže, nemoj da tu zapovest ako kršimo, niko ne zna. Otkud vi znate šta ja mislim? Ja ne znam šta vi mislite. Ali Bog kaže, odbacite misli. Martin Luther je jednom prilikom kazao, vi ne možete zabraniti pticama da lete iznad vaše glave. Ali možete zabraniti da naprave gnezdo na vašoj glavi. A znate na čega je mislio? Na misli.
Kaže, svakakve misli mogu da uđu u glavu, ali nemojte da se zadržavaju u vašoj glavi, jer ako se bavite njima, onda će možda da nastane problem. 10 zapovesti su u stvari Boži karakter. Pogledajte. Prva zapovest govori o vernosti. Druga zapovest o duhovnosti. Treća zapovest o uzdizanju ka Bogu. Četvrta o svetosti. Peta o poštovanju. Šesta o ljubavi. Sedma o čistoti. Osma o poštenju. Deveta istinitosti. I deseta da čovjek bude zadovoljan. A kad je zadovoljan, onda neće poželjeti tuđe. Rimljanima 7. poglavlje, 12. stih. Da potvrdim ovu izjavu. Rimljanima 7.12. Tako je, dakle, zakon svet i zapovest sveta i pravedna i dobra. Ako je zakon svet, da li onda smete da ga menjate? Ako je nešto dobro, ako je nešto pravedno, da li onda ima potrebe da doživi promenu? Naravno da ne. Zakon Boži je, kaže, svet, a Biblija kaže za Boga da je svet. Prema tome, možemo izjednačiti samoga Boga i njegov zakon koji je on dao. S druge strane, u psalmu 111, pogledajte sljedeći tekst, psalam 111, 7 i 8 stih, psalam 111, 7 i 8, dela su ruku njegovih istina i pravda, verne su sve zapovesti njegove, tvrde su za vavek veka osnovane na istini i pravdi. Kakve su zapovesti? Koliko dugo treba da traju? Da li to znači Bog je dao Mojsiju, Bog je dao jevrijskom narodu, to je vredilo za njih, a za nas danas više ne važi? Šta kaže tekst? Za vavek veka su, jer je Bog večan. On je nepromenljiv. Kada Bog jednom kaže, to ostaje za sva vremena. Znate, mi ljudi možemo, pa juče si mi to tako kazao, ma nisi ti to dobro razumeo, nisam ja to tako mislio. I da se predomislimo. Bog se ne menja. Kada jednom nešto kaže, pogotovo kada je u pitanju zakon, kojega je on pisao svojim prstom, to ostaje večno. Još nešto. 10 zapovesti u stvari odgovaraju na pitanje kako živeti. Kako živeti? Od prve do četvrte zapovesti vi vidite odnos koji čovjek treba da ima prema Bogu. Bog je jedini Bog. Neklanjanje nečemu drugom osim živome Bogu. Ne uzimati ime njegovo uzalud. I četvrta, odvojiti vrijeme da se čovjek odmori i da bude sa Bogom. Da bude sa Bogom. Znate, to je jedno prekrasno vrijeme kada porodica bude zajedno, kada se ostave svi poslovi, kada se stave na stranu i kada se čovjek i fizički i psihički opusti, odmori. Vrijeme i za bogosluženje, zašto da ne? Otići u crkvu. Odnos sa Bogom. S druge strane, imate, izvinjam se, od 5. do 10. zapovesti jedne jeste odnos prema bližnjima. Na prvom mjestu su roditelji, a zatim isto tako i sve ostalo. Šta treba da bude osnova za držanje zapovesti? Šta? Čitamo tekst u Matejevom evanđelju, Matej 22. poglavlje od 37. do 39. A Isus reče mu, ljubi Gospoda Boga svog svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom misli svojom. Ovo je prva i najveća zapovest. A druga je kao i ova, ljubi bližnjeg svog kao samog sebe. Šta treba da bude temelj, osnova, pokretač, inicijator držanja zapovesti? Zato što ja to moram, šta kaže tekst? Ljubav. Ljubav. Isus kaže, ako me ljubite, držite zapovesti moje. A sada pogledajte ono negativno. Ako neko ne poštuje zapovesti, onda je tu i nevernost, i buntovnost, i ponižavanje, i nesvetost, i nepoštovanje, i mržnja, pa onda može doći do ubistva, i nečistota, i nepoštenje, i neiskrenost, i nezadovoljstvo. S jedne strane imate pozitivno, s druge strane imate negativno.
Ili poštujemo zapovesti Božje, a samim tim poštujemo Boga. Ili to ne činimo. I samim tim onda dovodimo sebe u situaciju da činimo dobro ili ne činimo dobro. Volimo Boga ili smo nezainteresovani za njega. I onda živimo onako kako mi mislimo da treba. Znate, kada pogledate prve sinove Adama i Eve, i jedan i drugi su hteli da služe Bogu. I jedan i drugi su prineli žrtvu. Ali kada čitate Sveto pismo, onda kaže da je Kain prineo plodove od svoga rada, jer je bio poljoprivrednik, a Abil je doneo jagnje na žrtvu. I Bog je prihvatio Abeljovo bogosluženje, a Kainovo nije. Vi znate da je Kain posle skočio na vrata svog i ubio ga. Zašto je Bog prihvatio jedno, a nije prihvatio drugo? I jedan i drugi su se molili, i jedan i drugi su prineli žrtvu. Ali jedna je prihvaćena, druga ne. Zašto? Zato što je Abel učinio onako kao što je Gospod kazao. A Kain je uradio onako kako je sam smatrao da treba da uradi. I među teolozima se ovaj slučaj objašnjava na ovaj način, da postoje ljudi koji služe Bogu kao što on kaže, a postoje oni koji hoće da služe Bogu, ali na svoj način. Jedno će Bog prihvatiti, a drugo ne. Poredak vrednosti koji u stvari postoji u čovjekovom životu izgleda, trebalo bi u stvari da bude ovako, da Bog bude na prvom mjestu. Na drugom mjestu treba da bude porodica. Na trećem mjestu drugi ljudi. A na četvrtom mjestu materijalno. I kada pogledate zapovesti, onda tačno to tako vidite. Ali šta se često događa? Često se događa da ljudima je materijalno jako važno. I obrnuto naopako. Jer samo se radi i radi i radi da se nešto postigne, da se nešto ima i tako dalje. S druge strane, ljudi često budu tu nekada čak ispred porodice. Ne da su ispred, ali za nešto drugo će se imati vremena, ali za porodicu za to se nema vremena. A Bog, za njega se nema vremena. Samo kada dođe neka velika nevolja, neki veliki problem, onda Bože, ako te ima, pomagaj. A do tada se nije razmišljalo o njemu. Ali ovakav jedan redosed bi trebalo da bude u čovjekovom životu i da mu tada bude i dobro. Nemojte zaboraviti, Bog je stvoritelj svega i spasitelj ljudskog roda. Zahvaljujući Bogu postojimo, živimo, dišemo, imamo snagu, imamo mudrost. Zahvaljujući Hristovoj žrtvi na krstu Golgote, imamo mogućnost oproštenja greha. Je u mogućnost da, iako grešni, jednoga dana se nađemo u njegovom carstvu. Sigurni u nesigurnom svijetu. Zašto? Samo zahvaljujući Bogu možemo biti sigurni. On je zaštitnik, on je vođa, ako ga budemo pozvali, ako ga budemo poštovali.